Zorana Ilića, psihijatra, psihoterapeuta, da nam prezentuje svoj rad. Žao mi je što je profesor Eretić otišao da primi nagradu Zlatni Beočin. Tako da, bio je to skromno da nije htio da kaže. Ja nisam stigao da to kažem pre. Možemo samo da vratimo na... I ako možemo da ugasimo svetlo, to što mi je lakše da vi gledate tamo, evo na... Gledajte, ja sam u krizi. Ono sam noća sa krizu kašlja. Tako da ću povremeno da pijem vodu. U krizi sam srednjih godina. Uz to sam i oženjen, tako da imam i bračnu i porodičnu krizu. A i ekonomsku. Ništa čudno. Jel ima slične pove? Ako možete, dignite ruku da mi bude lakše. Ako mislite da ćete čuti rešenje za krizu, neće. Zato što ja mislim da će kriza proći, ova ekonomska kriza, onog momenta kada se ponovo uspostavi poverenje. Ko je B? Kriza srednje godine. Posle predavanja ću vam objasniti kako rešavam tu krizu. Kao što vidite, zemlja je ravna ploča. To tako bar izgledalo nekad i ljudi su postavljali pitanje koliko dugo treba da plovimo pre nego što padnemo sa zemlje. Naravno da rešenje nije u odgovoru na to pitanje, već u dobro postavljeno pitanje. Pravo pitanje postavio Kolumbo mnogo godina kasnije i postavio pitanje kako sa istočne obale da dođe do zapada, koliko treba da plovimo. Znači, što si u tome da treba da se postavi pravo pitanje? Slična stvar se dogodila i kada je kuga bila u pitanju. Desila se kuga, bila je epidemija kuge i ljudi su postavili pitanje šta smo mi to Bogu skrešili, te je došlo do kuge. I odgovor je bio, mnogo smo grešili. I onda su smanjili kocku, smanjili su alkohol, seks i sve ostalo. Znači, kuga nije nestala. 400 godina kasnije se pojavio Louis Pasteur i otkrio da postoje mali sićušni organizmi, samo zato što je postavio dobro pitanje. A dobro pitanje je šta je to što izaziva od mikroorganizama kugu? Znači, pravo pitanje nije zašto je kriza nastala, već kako da postignemo cilj. A cilj obično ne treba da bude definisan kao izlazak iz krize, već kao stanje koje sledi posle krize. Ali kod nas ne zna šta je. To je kao kad ste bolesni, pa priželjkujete zdravlje, pa da vas pita čovjek kako ste se osjećali kad ste bili zdravi, kazat ćete divno. Znači, mi to divno ne cenimo kada postoji sada. Dođite do ivice, život reče. Plašimo se, oni rekoše. Dođite do ivice, život reče. Došli su, burno ih je. I oni su leteli. Ovo su reči Gioma Apolinera. Mi se plašimo i kriza je povezana sa strahom. Strah je taj koji predstavlja ključnu reč uz nepoverenje kada je u pitanju krize. Kriza jeste grčka reč i znači suvo, ali znači i preokret. I to je jako zanimljivo. Niko ne kaže da je kriza negativna. Ja ću pokušati da imam jedan optimističan stav kada je kriza u pitanju. Ali ću krenuti pesimistično. Erozija tradicije i vrednostnog sistema. Možete li da zamislite šta jedna porodica radi kada se nađe zajedno, obično uveče, kada umorne se vrate s posla i kada uhvate onih pola sata za grecanje i izađu napolje oko 11 sati. U moje vreme se izlazilo u 8 i vraćalo 11, pola 12. Moja deca imaju dve adolescentkinje, čerke, juzakinje, različite, koje izlaze u 11. A dokle gledaju šta?
Veliko da. Molim vas, šta je veliki brat? Kako je to paralela sa porodicom? A da li je to porodica? Jel primećujete sličnost? Čujem da su se neki i tukli. Značenje i transformacija porodice. Porodica, profesor Jevetić je pričao o braku. Slažem se da je brak jedna prilično neprirodna institucija. I da je sa svakim danom braka potrebno mnogo napora da bi se sačuvao, a mnogo više napora da bi dobio kvalitetu. I one rariteti od po 50 godina braka jesu za ispitivanje. Homoseksualni brak. Molim vas, etičko pitanje. Kuda ide porodica? Znate, kakve su reperkusije homoseksualnih brakova, usvajanje dece? Znači, mi na neki način treba da postavimo pitanje šta će biti sa tom decom. Ne samo šta će biti sa njima i kako zadovoljiti prava manjina, već šta raditi sa decom kojima poveravamo homoseksualcima. Nasilje u porodici. U Srbiji je svaka treća žena fizički zlostavljena. Svaka druga psihički zlostavljena, svaka četvrta preti joj se nasiljem. Ekonomska kriza. 60.000 firmi u Srbiji je blokirano. Ne znam da ste čuli kada to da. Prva tri čoveka po bogatstvu imaju više novca od 48 zemalja na gold listi. Prvih 15 imaju veće bogatstvo od svih ljudi u podsaharskoj Africi. Znači, sve zemlje podsaharske Afrike nemaju toliko novca koliko imaju prvih 15 ljudi. A kako je to kod nas? Srednja klasa je izumrla i ne vjerujem da će se povratiti u sve mere naše vlade. Siromaštvo i gubitak posla. 70% porodica je siromašno. 80% od tih 70% su u urbanoj sredini. Gubitak posla. To je strah koji leti nad svima nama. Narkomanija, alkoholizam, prevara u braku. 80% brakova su brakovi sa prevarom. Bolest u porodici i jedan fenomen o kome se malo pričalo do sada, to je fenomen odsutnog oca. Glava porodice nije tu. Da li beži ili mnogo radi, sve u svemu, majka je ta na kojoj cela kuća. Ona podiže decu. Te socijalne uloge se multipliciraju kad su žene u pitanju. Podiže decu i vrlo su nezadovoljne, a moram još jednom ponoviti, samo zadovoljna žena je dobra majka. Tako jedan potez pravi lavinu stvari koje se dešavaju i ruši ravnotežu porodice ili je uspostavljena patološkom nivou. Kratko ću ovaj teorijski